Čovečanstvo treba ratove privesti kraju pre nego što ratovi privedu čovečanstvo kraju. To je jedan od citata Johna Kennedyja, prvog predsednika koji se američkoj naciji obratio uživo i uverio se u moć medija. A ko sve danas preti oružjem i zašto je ta reč rat na naslovnim stranama i zašto tako dobro prodaje novine? Tema je koju ćemo sada razgovarati sa profesorom doktorom Nadom Popović-Perišić. Ona je dekanka Fakulteta za medije i komunikacije ovdje u Beogradu i sa doktorom Stanislavom Sretenovićem. On je istoričar iz Instituta za savremenu istoriju. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Profesorka, o ratu na Balkanu prva je govorila Angela Merkel kada je pre recimo godinu dana u jeku izbjegličke krize rekla da će ako Nemačka zatvori granice doći do oružanih sukoba, doći do rata i pomenula je ovde Balkan. Od tog dana, od tog trenutka ta reč rat je veoma dominantna u medijima. A govorila je ista Angela Merkel toliko puta o miru i toliko puta je pomenula reč mir. Zašto reč mir se tako slabo nije toliko dobra za medije koliko reč rat? Zato što verovatno nije vest. Kad govorimo tako, jel? Ako sad ja ponovim nešto što je opšte mesto, jel, da mediji danas čeznu za raznim vestima koje mogu da privuku pažnju ili recimo da kažemo da je to sve ono što bi trebalo da bude od nivoa trača do događaja, do incidenta, da to sve diže popularnost novina i da prodaje novine, rat je svakako reč koja najviše može da, kako da kažem, uzbuni ili uzbuni javnost. Je li to urađeno ovoga puta? I ovog puta ja mislim da je to stvarno tako urađeno. Znači, vi imate jedan primer koji ću ja sad navesti. To što se toliko priča o ratu, to je jedna priča. Ali već ste, recimo, pre neki dan imali u nekim novinama da se intervjušu građani ili pojedinci o tome šta misle, da li će biti rata, neće biti rata, da li vredi rat, da li i sve takva pitanja. Sad vi kažete, čekajte polako, ako ste novinar i ako ste neko ko se bavi jednom određenom temom na ozbiljan, odgovoran način, onda to ne sme da se radi. Znači, morali bi biti, ako već pričamo o mogućnosti, da postoji mogućnost da dođe do rata, onda biste zaista morali da intervjušite relevantne ličnosti koje bi vam mogli dati pouzdanu informaciju. Ovako, vi na osnovu potpuno nepouzdanih informacija, na osnovu impresija, na osnovu emocija, gradite jednu situaciju u kojoj reč rat počinje da biva dominantna i kao nešto što se uzelo bez provere kao događaj koji nam možda sledi. To stvara, naravno, osjećanje nesigurnosti među građanima, čitocima, kako god hoćete. I još jednu stvar bitnu na kojoj igraju novine ili mediji, a to je da budi emociju. Zato što se različite emocije vezuju za pominjanje rata. Nekom to se vezuje za uspomene neke, svako je neko nešto doživeo. Odjedan put se stvara jedna atmosfera u kojoj naboj emocionalni počinje da raste. U takvim situacijama jedna kapisla je dovoljna da zaista nešto eksplodira. I vi sad kažete, neodgovornost u tom smislu medija je ogromna. Morali bi mnogo više da se oslone na proveru činjenica. Navili ste Angelu Merkel. Da, ali ona je žena rekla to tačno analizirajući jednu situaciju, migrantsku situaciju i gledala šta bi mogle biti konsekvence jedne situacije u kojoj zaista ta situacija migranata nije rešena. Da li ratovi u svetu i kod nas ovde su zaista i počinjali na ovakav način? Kakve su istorijske činjenice? Dakle, da li se prvo o ratu govori, pa onda rat zaista i počne, ili svaki pravi rat počinje bez najave? Znate kako, imate različite situacije u različitim istorijskim periodima. Pa evo, uzmimo ovo što je nama najbliže. Dakle, na primer, pad Berlinskog zida. Niko nije mogao da pretpostavi da će 1989. godine pasti Berlinski zid. Da ste pitali bilo kog građanina Evrope tada, na istoku ili na zapadu, da će se to dogoditi, on će vam reći da je to nemoguće. Sa druge strane... Što potvrđuje ovu vašu priču, profesorka, dakle, o anketiranju građana koji ne mogu dati relevantne ocene na određenu, veoma važnu političku temu?
Sa druge strane, primer rata u bivšoj Jugoslaviji je veoma dobar primer kako mediji pokušavaju da spinuju, kako bi se to rečnikom modernim u anglosaksonskom svetu reklo, da prosto podignu tenziju u narodu, podignu strahove o kojima je profesorka govorila i da doprinesu da i političke elite onda kroz te medije pokušavaju da na jedan način dođu do svoje promocije i do svojih ličnih interesa koji su vrlo često, nažalost, vezani za sukob i za koji se teško plaćaju ljudskim životima i krvlju na kojom je, nažalost, Balkan natopljen 90-ih godina. Evo da pogledamo sada na ostale strane. Samo još jednu rečenicu da dodam. Imate kod Andrića u njegovim knjigama jedan njegov stav koji je zanimljiv. On kaže da fama prethodi događaju. Govorit ću o Balkanu, jel? Da znači prvo počne priča o događaju, pa onda i sam događaj. Mi u stvari to gledamo, jel? Stvaraju se priče koje bi trebale da prethode ili da dovedu do događaja. E sad tu imate još jedan problem, a to je nasleđe prošlosti. Znači, vrlo često mediji, kada to rade, ovo o čemu mi govorimo, oni se obraćaju prošlosti, nerešenoj prošlosti, koja u društvu nije shvaćena, objašnjena, umirena, nego upravo pokušavaju da... Je li to onda pogodno tlo? Da na neko pogodno tlo stave, doliju, što bi naš narod rekao, ulje na vatru i da iz toga pokušaju da dobiju određene poene. Jedino rešenje za takvu situaciju je jedno zrelo društvo koje otvoreno i na osnovu činjenica diskutuje o prošlosti i koje se miri sa sopstvenom prošlošću i pokušava da je razume. 90. godina, ako ste primetili, svi mediji na prostoru bivše Jugoslavije su igrali na kartu nerešenih problema iz Drugog svetskog rata. A da li smo ih rešili? Da li smo danas rešili sve one probleme? Ja se iskreno nadam da je srpsko društvo sazrelo. Mislim da jeste. Ono jeste demokratizovano. Ono je izašlo iz perioda rata. Ono je ušlo u jedan proces suočavanja i sa svojom prošlošću, a mislim i da su okolna društva takođe učinila značajan korak. Da vidimo naslovne strane, a vi recite da li vas one asocijiraju danas na rat ili ne. Informer, Kinezi Srbiji nude rakete dometa 300 km. Dodik naljuti Obamu, to su sledeće novine. Putinov tajkun hoće da kupi Srpsku banku. Dobro. Danas, desnica najavljuje skupove podrške Miloradu Dodiku. Novosti. Bosna protiv Srbije sprema obnovu tužbe za genocid. To je ono o čemu ste vi govorili. Biden. Evropska unija jedva čeka da ukine sankcije Rusima. Kurir. Država oslobodila Bogoljuba Karića. Telegraf. Zoran tukao Jelenu. Pečat. Marš na Drinu. Referendum u Srpskoj. Šta ćete, profesorka, ako vas pita danas neki student, šta biste vi da ste glavni urednik stavili sada na naslovnu stranu? Ako stavite neku drugu temu osim ove ratne, rizikujete da niko ne kupi vaše novine, a vi od toga živite. I šta ćete onda? To je tačno i nije tačno. Dobro, zašto? A zašto nije tačno? Ako primenimo ovaj model, da mediji pripremaju za neku temu ili za neki događaj, tako pa u ovom slučaju, evo, sad govorimo o ratu, nerešenim problemima ili slično, isto tako bi mogli da pripremaju za nešto drugo. To bi uzelo mnogo više vremena, ali bi moglo da se uradi. Mediji imaju moć, to je ovako jedno opšte mesto. Ta moć im daje mogućnosti i da neke druge teme plasiraju polako, uporno i da ih nametnu. Međutim, lakše je praviti paniku, igrati na emocije. Da se pripremi jedna ozbiljna tema, oduzelo bi mnogo vremena, istraživanja, moralo bi malo da se misli, a misle je danas teška. Ali daću vam jedan primer na televiziji. Ja sam učestvovala, pa zato to znam, malo sam gledala. To je ona emisija Autoportret koja je nedavno uvedena. I gledala sam gledanost emisije. Znači, to je emisija koja je ne samo moja, nego i drugih, jel, ceo taj...
učesnika? Znači, to je emisija koja se u isti mah ide Farma, ide Ćirilica i bio je neki film. Ipak idu i parovi, idu razne reality formati. Ima veliku gledanost. Relativno veliku gledanost za jednu takvu vrstu emisije. Dakle, sad kad vi tako uvedete jednu, recimo, na ovom primjeru emisiju i pripremate gledalište, pripremate naravno i najavama u novinama, ne samo da ide. Znači, radite sve ono što inače mi gledamo kad se neke teme, Farma, parovi, koliko su novine pune tih priča, vi biste lepo pripremili javno mnjenje da je to nešto što je vredno i valjano. Jer gde je, znači, neki minus u medijima? Nije reč o tome da vi zabranjujete reality ili da zabranjujete, ne znam, programe sa nekim, ajde, lakšim sadržajima. Nego reč o tome da li imate ponudu koja je kontra tome. Znači, ako vi imate ponudu samo jedne vrste, ona će naravno takva da nadvlada. Ali ako vi imate široku lepezu različitih ponuda, možda ćete tako da savladate ono što nudite i zašto mislite da ima najveću gledanost. U to uopšte nisam sigurna oko te gledanosti da je to tačno. Bilo bi tačno kad bismo znali da sa druge strane postoji kvalitetan film ili kvalitetna emisija, pa onda možemo da merimo da li, recimo, Farma ima veću gledanost ili neki drugi kvalitetan sadržaj. Dakle, mislim da bi mogli mediji da pripremaju za važnije teme. Naravno, sad kad bih ja, recimo, predložila jednu temu, obrazovanje danas, nisam sasvim sigurna da bi bilo ko iz medija to prihvatio, a recimo, ja mislim da to je... Pa negde pre horoskopa bi se dobili možda tamo negde. Pa ja znam. Jednu četvrtinu. Ne, to možemo odmah da vidimo na kom mestu se nalaze kultura i obrazovanje kad gledate u novinama, jel? Pa ne nalaze se. Pa ne nalaze se, a i ako se nalaze, to je posle starleta, priča o realitima i tako dalje. Dakle, ne dođete do kraja. Mi smo tada pre godinu dana, kada je lansirana iz Berlina, ajde tako da se nekako odredimo, ta reč rat misli da se odnosi samo na naše prostore, međutim, onda smo videli da se nekako veoma ukorenila i u zapadnim medijima, mislim na, pardon, Ameriku, odnosno u medijima na istoku, pre svega u Rusiji, Kini i tako dalje. Dakle, kao da je porasla, prerasla na globalni nivo. Da li vi imate isto tako? Znate šta, ta reč se, opet ponavljam, ponavlja u različitim periodima i u različitim kontekstima. Dakle, ona se pominjala i pre nego što je pre godinu dana u određenom kontekstu gospođa Merkel tu reč pomenula. Ali izvesno je da mi danas u svetu živimo u vreme kada je nasilje prisutno u društvima. Dakle, ovde je veoma važno da razlikujemo ono što se kaže i ono što je de facto. Možete vi da kažete šta hoćete preko novina, da vršite i propagandu čak. Ali drugo je ono što se dešava na terenu. Nažalost, mi na terenu danas, u svetskim razmerama, imamo veliko prisustvo nasilja. Od ratnih sukoba, krvavih, teških, koji traju godinama, kao što je sirijski sukob, kao što je Libija, kao što su sukobi u Srednjoj Aziji, pa do tenzija u demokratskim društvima sa tradicijama, kao što je američko društvo. Gledajte danas kakve su tenzije između belaca i crnaca u Americi nastale zbog ubistva jednog crnačkog civila od strane policije. Afroamerikanca je jedan, koji je navodno imao pištolj, u stvari imao knjigu u ruci. Ne ulazim sada u analizu, prosto konstatujem činjenicu da je nasilje prisutno na svim nivoima. Čak je i američka predsjednička kampanja ispunjena nasilje. E, to su problemi sa kojima ta društva moraju da se nose i da ih rešavaju. Da li onda nisu krivi mediji? Mediji onda prenose, samo se ta politička slika preliva kroz medije, pa možda pojedini malo to dogrevaju tu situaciju, možda tako da se gleda? Pa može i tako, naravno, ne mislim da su samo odgovorni mediji. Ali u ovom kontekstu koji ste pominjali svetskom, ima još jedno možda moguće objašnjenje. Koje? U nizu zemalja su izbori.
trenutno se nalazimo, Amerika ima izbore, imate... Hrvatska imala izbore. Hrvatska imala izbore u Nemačkoj, imate na niz, u niz, u Francuskoj se spremaju izbori i tako. Znači, kad pogledate, doći će možda do smene jedne političke ili više političkih garnitura. To može da donese promenu i možda najavljuje neku promenu, ili možda je ovo poslednji trenutak da jedna već postojeća garnitura nešto uradi. Znači, stvari se moraju gledati i mnogo širem kontekstu i to ste potpuno u pravu. Mediji nisu samo odgovorni, ali mediji ipak odslikavaju tu neku situaciju. Kako da kažem? Ili je pripremaju, jel? Ono što govorimo, spinovanje, jel? Naravno, to su sad kampanje, kako se rade kampanje, kako se najavljuju, o čemu je reč. To je jedan mehanizam. Mehanizam koji već poznajemo. Ali, znači, nije beznačajno to da se trenutno nalazimo u situaciji gde su u svetu na niz, u niz veoma ozbiljnih zemalja predstoje izbori. Da li će to dovesti do promene? Ne znam kakvi će biti rezultati u Americi, primjer radi, ili sutra u Francuskoj. Ali u svakom slučaju da do neke promjene može da dođe, može. Dobro, kao poznavaoci prilika medijskih, odnosno i istorijskih, da li vam unosi nekakvu zemlju, odnosno strah sve ovo kad pročitate, da li dolazite do zaključka, pa stvarno će biti rata, ili kažete, pa nije ja, to baš... Nije ja ne delim tako. To mišljenje, dobro. Moram da priznam da... To hoću da kažete našim gledalcima. Izjave tipa bit će trećeg svetskog rata. Sećam se, jednom smo diskutovali u vašoj emisiji upravo o toj izjavi. Ja nisam pristalica takvih izjava i smatram da su one preterane i da one služe prvenstveno za ličnu promociju onih koji to kažu. Da bi se i prešlo u rat, potrebno je mnogo toga i nadam se da se to nikada više neće desiti. Pa ja se iskreno nadam da dovoljno iskustva imamo u situacijama. Prvo mi sami, a i sam svet, da pretpostavljam da do rata zaista ne može da dođe. Ali tim pre bi mediji morali da budu odgovorni u odnosu na tu temu. Puno hvala što ste bili gosti u programu i što ste govorili o ovoj veoma važnoj temi. Hvala vam. Idemo do Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Jedan muškarac...